Oktobar je mesec zdrave hrane i u našoj školi u toku svake godine se organizuje niz različitih aktivnosti. Deca crtaju, slikaju, kreativno se izražavaju, hrane se zdravo, a ove godine imamo povezano s tim i tematsku nedelju pešačenjem do zdravlja, tako da nam je ova nedelja izuzetno bogata aktivnostima. Svo nastavno osoblje u mlađim i starijim razredima iskoristilo je da je u okviru svojih nastavnih jedinica upotrebi zdrav vazduh, čistu vodu, zdravu hranu i izvedu decu napolju. Krenuli smo pešačenjem od ponedeljka, kejom, gradom, obilaskom javnih institucija, pijaca. Deci se ovakav način rada izuzetno sviđa. U toku ove nedelje obeležili smo i Dan jabuka, imali smo likovne i literarne konkurse na temu zdrave hrane, a za svo to vreme bavili smo se i humanošću. Deca su naime u centralnoj školi i izdvojenim odeljenjima donosile komade zdrave hrane i od njih smo sačinili ovu predivnu izložbu. Hrana je namenjena korisnicima narodne kuhinje pri Crvenom krstu. Ovo je jedna 16. Akcija po redu i ovo je prilika da još jednom naše dobročinstvo podelimo sa svima. Naše malo nekima može značiti mnogo.